Johnny Patsy Ramsey. Božićni bilten 1995. godine. Zdravo, ja sam Patsy Ramsey. Tata nije ovde sa nama, ali ovo je John Benet, 4 godine, Burk, on ima 7 i želeli bismo da vas pozovemo u naš dom i da vam poželimo veoma srećan Božić. Bilo je nedelju dana pre Božića kad milion stvari treba uraditi i ko bi rekao, mama je došla i obolila od gripa. Na sreću, svi pokloni su već bili kupljeni i pod jelkom, ali božićne čestitke nismo stigli da napišemo, kao što ste već primetili. Zato ćemo iskoristiti ovu priliku da produžimo praznično čestitanje i bit ćemo prvi koji će vam poželeti zdravu i srećnu novu godinu. Konačno smo se prebacili na kompjuterizovana pisma, a imali boljeg načina da se visokotehnološka industrija zadrži u poslu. Kad već pričamo o poslu, John i Access pucaju na veliko. Evropa je uspešno osvojena sa kancelarijama u svim zemljama osim Norveške. Otvorena su i u Meksiku i Kanadi. Možete li da verujete da je ovo postalo od naše garaže u Northridgeu? U svakom slučaju, Johna je matična kompanija Lockheed Martin nagradila tako što je izabran za glavnog izvršnog direktora. Rad i samo rad bez trunke zabave čine Johna dosadnim dečkom, tako da to ostavlja dosta mesta za ovo drugo. Ove godine John, John Andrew i Melinda doveli su posadu Miss Amerike, naše jedrelice, do pobede na regati u Chicagu i do četvrtog mesta na trci Chicago Ostrvo Makino. Vetar od 70 čvorova u Makino trci zaista je učinio čude za sam finiš. John Andrew je brucoš na univerzitetu ovde u Boulderu, a Melinda treba da dobije diplomu medicinske sestre na višoj medicinskoj školi u Georgiji sledećeg juna. Burke je veoma aktivan učenik trećeg razreda u novoj školi po imenu Visoki vrhovi. To je osnovna škola za visoka akademska i lična dostignuća. On je obožava. Nastavio je da bude član izviđača i da pohađa časove klavira. Ove zime on je najviši dečak u svom košarkaškom timu. Leto u Charlevoixu je provodio na časovima golfa i jedrenja svaki dan. Burke je pravi budući mornar. John Benet je također imala aktivno leto u Charlevoixu. Krunisana je kao mala Miss Charlevoix na izboru u junu i provela je ostatak leta vozeći se u kabrioletima na raznim paradama u gradovima širom Michigana. Izvela je patriotsku pesmu i stepovanje u tački za talenat. Ona i Burke osvojili su lente na nekoliko takmičenja u dekoraciji bicikala. U oktobru, John Benet je postala mala gospođica Colorado. Vozila se na platformi Good Ship Lollipop tokom božićne parade u Boulderu. Deda Po je napravio platformu. Ona je mahala i pevala duž cele rute parade. Takođe pohađa časove klavira, violine i glume. Zauzeta mala predškolčica. Još zauzetije je mama koja vuče svuda. Nastavljam da dobijam dobre rezultate pregleda na Nacionalnom zdravstvenom institutu Bethesda u Marylandu. Bog me je sigurno blagoslovio energijom i sposobnošću da se vratim podizanju porodice. Zahvaljujem mu se svakog jutra kad se probudim i vidim izlazak sunca kako se reflektuje na fletironsima iznad Bouldera. Molim vas, nastavite da nas pominjete u svojim molitvama. Nadam se da vam je Božić bio srećan. I evo 1996. godine. U trenutku dok ovo čitate, mi ćemo navijati za Buffse na stadionu Cotton u Dallasu, a zatim na stadionu Fiesta u Phoenixu. Hvala svima koji su nas posetili u Coloradu ili Charlevoixu ove godine. Dođite da nas posetite i u 1996. godini. Sve vas vole, Ramsey-evi. Johnny Patsy Ramsey. Božićni bilten 1996. godine. Dragi prijatelji i rođaci, bila je ovo još jedna naporna godina u domaćinstvu Ramsey-evih. Ne mogu da verujem da je uskoro gotova i da je vreme da krenemo iz početka. 24-godišnja Melinda diplomirala je na Višoj medicinskoj školi Georgije i radi na pedijatrijskoj intenzivnoj nezi u bolnici Keniston u Atlanti. John Andrew, 20-godišnjak, je student druge godine na Univerzitetu Colorado. Burke je marljiv učenik četvrtog razreda i zaista blista u matematici i pravopisu.
On je ove jeseni igrao flag futbol, a trenutno se nalazi na žurci košarkaša. Njegov tim je u maloj ligi bio broj 1. Izgubio je skoro sve svoje mlečne zube, tako da sam sigurna da ćemo ići kod ortodonta 1997. godine. John Benet uživa u svojoj prvoj godini u pravoj školi. Vrtić u programu Osnovno znanje ima ubrzani program i radi se svih 5 dana u nedelji. Već su je prebacili u prvi razred matematike. I dalje uživa u učešću na takmičenjima za talente i modeling. Prošlog leta je proglašena za američku kraljevsku malu gospođicu i bila je mala mis Božića u Koloradu. Njena učiteljica kaže da je toliko pričljiva da nikada neće imati problema na usmenom. John je uvek u pokretu putujući tamo ovamo. U Asexu je nedavno proslavio svoj prvi godišnji profit od $1 milijardu, tako da je prilično srećen. On i njegova posada bili su u toku jula na trci jahti od Port Hurona do ostrva Makino, ali su morali da se povuku na pola puta zbog nedostatka vetra. Možete li da verujete? Ali njegova prava ljubav je novi brod starog izgleda koji se zove Veličanstveno doba i koji je dizajnirao mesecima. A ja većinu svog slobodnog vremena provodim radeći u školi i u volonterskim aktivnostima. Naša vila u Šarlevoju bila je na kućnoj turneji u julu i verovatno će se pojaviti u jednoj od publikacija Better Homes and Gardens u 1997. godini. Na nedavnom putovanju u New York, moja prijateljica i ja smo se pojavile među gomilom gledalaca u emisiji Danas. Al Roker i Bryant su zapravo razgovarali sa nama i uhvatila nas je kamera na nekoliko trenutaka. Svi uživamo u konstantno dobrom zdravlju i radujemo se što ćemo vas vidjeti u 1997. godini. Još jedna napomena. Hvala svim mojim prijateljima i mom dragom mužu što ste me iznenadili najvećom i do sad neviđenom proslavom 40. rođendana koju sam ikada imala. Provešćemo moj pravi rođendan na Disneyvom velikom crvenom brodu tokom novogodišnjih praznika. Srećan Božić i mnogo ljubavi žele vam Remzijevi.